isticanje novih poznanstava u 21. veku, zahvaljujući ekspanziji društvenih mreža, nikada nije bilo jednostavnijih mreža. Činjenica je da danas mladi provode mnogo vremena na društvenim mrežama za online druženje i upoznavanje, jednostavno tragajući za sopstvenim identitetom. Umesto da se sastaju i druže, mladi danas više provode vremena na chatu. Problem je što najčešće se Facebook koristi upravo za one ljude koji su u stvari jako blizu i za menjanje slike nas samih u očima drugih. Pa čak ako ste i potpuno zatvorena, introvertna osoba, to znate samo vi, a ne i neko s druge strane ekrana, što je možda jedna od najvećih prednosti društvenih mreža. Nove tehnologije su nam omogućile da više ne moramo da idemo na dejtove i sastanke, već možemo da sedimo kod kuće, možemo da uzmemo lepu tastaturu u svoje ruke, kuckamo i da muvamo devojke. Pa sve je to simpatično, te, ne znam, upoznavanje, muvanje preko Facebooka, ali obično je to neka vrsta štita, nekog plašta iza kojeg se ljudi sakriju, jer najčešće te intrigantne osobe preko četa u životu i u pravoj konverzaciji nisu tako slatkorečive i blagoglagoljive. Jednom se dogodilo da sam pitao devojku za broj, ona mi je dala svoje ime. Ja pitam, pa šta mi znači tvoje ime? Zbog Facebooka. Vi danas imate priliku da upoznate neku osobu pre nego što ste se lično upoznali s njom, upravo zahvaljujući Facebooku. Ljudi su danas veoma usamljeni, a internet nam pruža širok spektar mogućnosti. Tako da, ako ste non stop priključeni, vi sebe možete lišiti tog nekog osjećaja samoće. Jedan od najgorih i najopasnijih vidova zloupotrebe interneta i Facebooka uopšte je upravo lažno predstavljanje. To može da ide u jednu totalno od krajnosti, da prelazi u neke bolesti. Velika mana Facebooka je ta što nema cenzuru, što nije vertikalno strukturiran i što je dostupan danas gotovo svima. Kad već koristimo društvenu mrežu masovnih medija, to treba da činimo u cilju izgradnje i poboljšavanja naše zajednice, a ne stvaranje lažne slike nas samih ili pojedinaca. Jebote, jedino što je dobro u ekstremno smaračkoj i dosadnoj školi su ovdje velike odmori. A i ove ribe, kojih mi ponekad prosto zasteda. Strahinja je stidljiv, povučen i sociofobičan momak, koji nije imao puno iskustva s devojkama, već komunicira s njim uglavnom preko društvenih mreža. Strale je veoma nesiguran po prirodi i veoma antisocijalan. Sad, to može biti zbog više stvari, zbog genetike, zbog porodice, zbog okruženja. Strašljiva, sociofobična, povučena ličnost. To se može primetiti i kroz njegov odnos sa Vladimirom, koji on bez njega ne zna ni šta će da radi. Batice, morat ću ja tebe da naučim neke stvari kad su ženske pitanje. Vidim ja da se ti baš ne snalaziš u tom svetu, a? Kako da ti kažem? Ali nije da se ne snalazim, nego nemam puno iskustva u tom, prilažem. Strahinja se zaljubljuje u jednu od najlepših devojaka škole i taman kad pokušava da ih priđe, da stupi u prvi kontakt s njom, prvi živi kontakt, ona mu traži telefon, gde se on zbunjuje i gde pokušava da se izvuče, da bilo šta kaže, ali ne uspe. Upravo iz tog problema njegove sociofobičnosti i jedne potpune otuđenosti kroz digitalni svet. Strahinja je puno puta bio odbijen, što ga je možda navelo da pribegne tom nekom virtualnom vidu komunikacije s devojkama. On prosto kroz Facebook gradi sebe i postaje, pod znacima navoda, neko i nešto. I to je jedini način da on iskaže sebe. Pravi lažan profil, lažno se izmišlja totalno možda neku osobu koju bi on želeo da bude. I tu laž, koju je neki njegov ideal, prodaje drugim ljudima u nadi da se socijalizuje s njima, da se sprijatelji, da nađe devojku. Komunicirajući s njom preko lažnog profila dobija neko čudno samopouzdanje, neku energiju, neku sigurnost. Sigurnost, ali ne sigurnost u sebe, nego sigurnost u tog lažnog lika. On zapravo korišćenjem Facebooka i tog nekog lažnog profila konačno dobija priliku da bude primećen, da bude prihvaćen u neko društvo. Društvo devojaka, što je možda njegov najveći cilj. Strahinja nije izabrao nekakav drugi lik. Ne, na njegovoj slici se čak ni ne vidi lik, vidi se samo mišićavo telo. Jednostavno, taj lažan profil njemu daje određen vid samopouzdanja. On se možda potpuno zaboravlja u tom momentu i postaje potpuno ta osoba kojom se predstavlja. Njemu se ogleda bukvalno odnos njegovih roditelja prema njemu.
vidi se jedna otuđenost, vidi se jedno neposvećivanje pažnje. Znači umjesto da izađe napolje, da ga tata šutne napolje, kaže sine idi se druži s drugarima, on je ostao u svojoj sobi, tu počeo neke komunikacije s društvom. Mnogo je lakše naravno na chatu šta otkucaš 2-3 stvari, ne staviš tačku uopšte samo. Neku svoju mislu izbaciš. Kad tad se otkrije ta istina i prosto je nemoguće do veka skrivati taj važan profil. Zato je uvijek pametnije prikazati se onakav kakav jeste. Prikazati se u najboljem svetlu, onakav kakav jeste, jer se samo takvi možete nekom zaista dopasti. Vidi, najvažnije je da se dobro nabiješ samopouzdanjem, da im priđeš samouvereno i da u pravom trenutku kažeš pravu stvar koja će da obori s nogom. Ja tumačim Vladimira lika koji je blažen među ženama, to je jednostavno. On ga kao Strahinji najbolji drug savjetuje i daje mu zaista korisne savjete koje Strahinja možda nije u stanju da primeni zbog prirode svoje ličnosti. On mu objašnjava kako bi on to uradio. Znači, da priđeš devojci, samopouzdan si, napumpan si, zdravo mala, kako si, šta si, tako to bi on, to je njemu prirodno. Strahinja još uvijek, tako reći, nije na tom nivou da on može da koristi te njegove savjete, jer on nije toliko otvoren, on nema tu slobodu da priđe devojci da krene da priča s njom opušteno, da bude jednostavno normalan i opušten, jer nije navikao na to, nije navikao na živi kontakt, nije navikao na realnu situaciju razgovora, znači je navikao da se kucka. Batice, sad ću ti pokažem kako stoji. Čekaj. Pusti mene da probam. Sigurno? Simpatično je to kako Strahinja i Vladimir prave čitave, ne znam, taktike i to i rade dečaci njihovog uzrasta osvajanja te devojke, a mislim ona je poprilično plitka za takve neke stvari i tu uopšte ne treba taktika. U jednom trenutku u kafiću kad su bili, Vladimir eto pričao sa Natalijom, Strale je bio u WC-u i Strale kad ga je vidio, prva reakcija bila da uđe vam pomagi. Tu mi nekako odnos podsjetio kao ovi pick-up artisti, tako se zovu. To su navodno neki ljudi koji uče svoje klijente kako da prilaze devojkama i oni su navodno majstori u tome. I onog trenutka kad on shvati da Natalija nije za Strahinju, on jednostavno preuzima ofanzivu i kreće da je muva. Slušaj, Strane, moj najiskreniji savjet je da lepo odustaneš od toga. Nije ona tvoj kalibar. Prepusti je meni, a ja imam jednu drugaricu s kojom ću te upoznati kasnije. Što se tiče meni i Vladimira ovako kao neke paralele, pa ja bi malo više imao odnos prema tom svom drugaru, mislim. Kad već vidiš kakav je momak taj, da je nesiguran, pa još nalazi u meni neku, da kažem, ili nadu, ili sigurnost, ili nekog možda učitelja za nešto. Sad, mislim, šta znači to kad je on već neki frajer pa može da ima više devojaka koju hoće devojku, sad on baš mora ovu devojku da juri u koga se njegov mlad drug zaljubio. Ćao. Izvini, možda me odbaciš do jednog kafića tu u blizini, molim te. Natalija je jedna zgodna, pa tu je negde, devojčica, mlada devojka na prelazu. Ona je veoma svesna sebe, tako se i ponaša, dođe u školu kada joj se ćefne, kad njoj to odgovara, prošeta svoje nove krpice. Zgodna mlada srednjoškolka koja je tu da ostavi svoje vršnjake bez daha i na kraju da ode s nekim starijim. Ona je jedna mlada, lepa devojka koja što prirodno koristi tu svoju lepotu. Ljudi joj više udovoljavaju, slušaju je šta kaže i prosto to malo stvara, da kažem, egocentričan neki profil. Natalija kao najbolja riba škole zna šta hoće. Ona nema vremena da se zamajava klincima. Ona se viđa sa starim momcima i jednostavno dok je Strahinja tu, ona ga ne primećuje. Ona čak nije ni primetila osobu kao što je Strahinja. Ona njega bukvalno nije primetila. Kada je on njoj prišao u kafiću, trebalo je 5 minuta da se seti da ga je uopšte vidjela par dana pre. Hej, čao. Ćao. Jel sve u redu s telefonom? Mislim, ako treba daću ti ja opet svoj. Ako nemaš bateriju, tako ne. Hvala, ne treba. Ti nekim svojim pristupom je možda pokupio njene simpatije, ali nije mu to bilo dovoljno da bi se njoj svidao. Ali u stvari Natalija i Strahinja ne primećuju koliko su oni slični. Oni su u stvari oboje jako uplašeni, jako nesigurni u sebe. I kao što se Strahinja krije iza lažnog identiteta, to radi i Natalija upravo tim krpicama, upravo platežno sposobnim momcima sa kojima završava, poznatim frajerima u kraju. U pretposlednjoj sceni, znači, Strale i Vlada su u WC-u, svađaju se, pričaju već šta rade. Treći je to iskoristio. Treći je bio Vukaš. Interpretacija mog lika je prilično slobodna, znači svako može da ga protumači kako želi, ali
po načinu na koji sam ja doživeo to sve, način na koji se pojavlja, na koji se drži, na koji doziva svoju devojku, jer mislim pojavlja se u belom džipu, nosi neke kretenske naočare koje mi Bojan naterao da stavim, tako da, ne znam, mislim, to je u mojoj glavi lik nekog čovjeka koje često srećemo po gradu, u tim nekim varijantama tatini, mamini sinovi, jer totalno se uklapa Natalija kao devojka koja se ponaša tako kako se ponaša u filmu i čovjek koji se pojavlja tako kako se pojavlja, njegov nastup, bez obzira što nema taj tekst, način na koji se drži, je definitivno lik koga ja ne bih volila da upoznam u privatnom životu. Lik Strahinje je sjajno prikazan u filmu. Đorđe je to stvarno do maksimuma izvukao. Zaista me oduševilo to što je on prihvatio ulogu, zato što je ova uloga bila jako teška za pripremu, jer zahtevala je da on promeni svoj fizički izgled, da potpuno promeni način razmišljanja. Moram reći da mi je izuzetno drago što sam dobio priliku da glumim jednog ovakvog lika, zato što je to jedna potpuno suprotnost mene. Sve što su moje lične osobine ja sam morao da odbacim, a prihvatiti jedne potpuno nove. Jednostavno tražio sam inspiraciju u nekim likovima koji su stvarno takvi, čije kretanje, čije osobine, čije maniri, čiji stavovi su stvarno ovakvi. Đole me, da kažem, prijatno obradovao kad sam vidio zaista koliko se on posvetio i koliko se on uneo i dao svom liku. Znači, od fizičke totalne transformacije, odeće, do karakterne transformacije, tikovi, ne znam, nesigurnosti, sve to. Kada smo se dogovorili da se nađemo prije snimanja, ja sam bila šokirana stvarno. Prvo videla sam Đorđe sa dugom kosom i onim loknicama, onako simpatičnim, s onom dioptrijom, sa prkovima. To je bilo, mislim, to je stvarno bilo smiješno, nikoga nikad takvog nije video. On je čak svoj hod prilagođavao Strahinji. U momentu su me nešto pitao ako privatno, i mi onako odgovorio kao Strahinja, sam totalno bio zaprepašćen koliko je on zapravo ušao u taj lik. Odjevanje Strahinje je potpuno slučajno izabrano. Evo, Boki i ja smo sedeli u jednom kući jer ja sam odjednom rekao daj pogledam da vidim u romanu što je za Strahinju. I potpuno sam slučajno pronašao jednu košulju i one pantalone koji su se savršeno uklopili. Stao sam pred ogledalo, nametio sam kosu, stavio naočare i počeli smo za smenu. Koliko je to bilo dobro i pogođeno i tačno. Čak smo razmišljali da Strahinja bude krezav, pokušali smo to, stavili smo veštačke zube, ali smo onda kasnije zaključili da bi to stvarno bilo možda preterivanje i da bismo možda omašili. Smijali smo se ko ludi tu noć, ali shvatili smo da bi to bilo stvarno preterano. To više ne bi bio Strahinja nego nakazno. Ovo je zaista bio veliki izazov za njega i mislim da je prava stvar što je tu prihvatio, jer je on glumac koji tek na početku karijere. I mislim da je jako dobro što je prihvatio ulogu, jer za jednog početnika je jako dobro da probava raznorazne žanrove i uloge. Andriju, to jest Vladici kako ga mi zovemo, sam ponudio ulogu Vladimira zato što mi je on po izgledu potpuno odgovarao takvom liku. Jako mi drago bilo što sam ponovo s njim sarađivao jer smo mi radili na prethodnom filmu. Mi njega svi zovemo Vladica. Mislim, momci su ga tako prozvali, zaista ne bih ulazila zašto. Tako da to i meni je prešlo naviku, svi ga zovemo Vladica. I Vladimir se zove u filmu. Mene ostatak ekipe zove Vladica. Sad, to je vezano za jednu veoma specifičnu anegdotu za vreme prvog snimanja, ali nećemo dalje o tome. U svakom slučaju, taj lik Vladica, koji je možda bio inspiracija za ovog lika, nema ipak toliko veze. Vladica i ja se poznajemo stvarno dugo i glumili smo u pozorištu, glumili smo i u ovom prošlom filmu, a u ovom filmu smo dobili priliku da glumimo zajedno. Ja i on imamo jednu vrstu telepatske komunikacije kroz koju mi gajimo naše ludačke ideje. Mislim, to je kao jedan mozak, nenormalan. Sad, jedan mozak kad stvori tu količinu ludila, mi takve provale i gluposti pravimo da je to prosto milina snimati. Snimanje je jedna veoma naporna stvar, tako da ne znam koliko su ljudi svesni toga, mi po ceo dan snimamo, malte ne. I
to je veliki zamor. Tako da u jednom momentu toliko mi je pala energija i koncentracija da nisam mogao tekst normalno da iznesem. Andrej je zaista bio u malom problemu, bio je prvenstveno dekoncentrisan, a onda su ga bukvalno svi prekidali. On krene, stop, niko nikako nije mogao da izgovori tu repliku do kraja. Srećom, mi već imamo svi iskustva s time, tako da je sve prošlo po protokolu, ali zna da bude dosta frustrirajuće. Znači, nećeš verovati. Pa, ajmo. Znači, ne. Znači, ne. Onda dolazi ona scena kada Vladica treba da bude šmeker i Vukašin s njegovim onako slikovitim deskripcijama. Nije se baš našao u toj konverzaciji, nekoliko puta ga je Bojan vraćao i jednostavno stalno je to više manje bilo isto zbog toga što je upao u takozvani loop, to se dešava i pevačima i glumcima, upadnu u određeni loop i stalno ponavljaju jednu istu stvar misleći da su izinterpretirali drugačije. Sad imaš situaciju u kafiću si, razumeš, kao riba sluša i zainteresovana, smeje se. Give me your game. Pa po čemu fantaziraš? Jedna postavlja neka pitanja koja su me malo i odvukla od cele situacije, ali da. Ja sam morao malo da ga iscivam, postavljajući mi tako neka pitanja da shvati u stvari kako se ta konverzacija vodi. Mislim da je razlog zbog koga ga je Boki uzeo da tumači taj lik možda zbog toga što ima dosta sličnosti sa likom koji tumači.